Projekat Glasnost za osobe sa invaliditetom osmišljen je da kroz prikazivanje različitog sadržaja utiče na poboljšanje položaja mladih osoba sa invaliditetom u srpskom društvu. Osnovni cilj jeste da se podigne svest javnosti o realnim problemima i preprekama sa kojima se osobe sa invaliditetom susreću u svakodnevnom životu. U okviru projekta sprovedena je anketa u gradu Beogradu. Prikupljanje materijala bio je zadatak volontera, među kojima su bile i osobe sa invaliditetom. Idem na Filološki fakultet. On nije baš srećno prilagođen osobama koji imaju problem sa vidom. Pre svega kada je reč o nabavci i prilagođavanju literature, ali i kada je reč o ispitima, jer uglavnom radim ispite tako što mi asistent čita test koji je često i vizualan i onda asistent treba da mi objasni šta tu tačno piše, kako je formulisano pitanje. Onda postoje pitanja u kojima treba da se povežu odgovori sa, uglavnom na povezivanje je test i tu dosta vremena ode na to objašnjavanje. I sad, meni uopšte vreme nije produženo, a po mom mišljenju trebalo bi da bude, jer osobe koje nemaju problem sa vidom imaju tekst pred sobom i tačno znaju šta tu piše, ne gube vreme na takve stvari na koje ja gubim. Ja sam Marko, student sam Fakulteta organizacionih nauka. Što se tiče fakulteta, rampa je okej određena, nije najbolja, ali kakvih ima na drugim fakultetima, ovo je sasvim okej, mogu da uđem, mogu da izađem samostalno. Što se tiče lifta, je baš i dobro urađen. Čim sam počeo da studiram, odmah je bio tu, tako da uopšte od samog starta mi nije bilo problem da se krećem. Sem tih međuspratova koji su, eto, kažem, problematični, ali opet i tu se nađe neko rešenje. Što se tiče samih ovih holova, nikakav problem, nikakav ulazak na predavanja, učenici su okej, neki su malo više, neki malo niže, ali nikakav problem. Same klupe, generalno sedim konstantno kolicima, tako da nisu mi potrebne, obično negde sa strane ili baš ako je negde moguće skloniti stolicu ili tako nešto, ali generalno uopšte mi nije problem pratiti predavanje kad sam na samom fakultetu. Zovem se Nada Kvaščev, imam 32 godine. Po zanimanju sam profesor španskog jezika i književnosti, iz Beograda sam. Najveći problem tokom studija su mi bili, kako da kažem, ispiti, odnosno pismeni delovi ispita, gde je neko od asistenata koji je, recimo, bio zadužen da pazi ostale studente da ne prepisuju ili da se ne bave nekim nedozvoljenim radnjama tokom ispita, neko od njih je vrlo često morao meni da čita pitanja i da zapisuje moje odgovore. 69,1% ispitanika odgovorilo je potvrdno na pitanje da li slepe osobe koriste računar, ali na koji način i uz pomoć čega koriste tehnologiju, otkrila nam je Ana. Učim pomoću govornog programa. On je besplatan i može se preuzeti preko interneta. Sad sam upalila kompjuter, program mi se pokreće čim se digne sistem. Na desktopu imam sve što mi je trenutno potrebno za predstojeće ispite. I evo, recimo, treba da spremam filozofiju. Ja sam ušla u folder koji sam napravila pod nazivom filozofija i sad sam ušla u jedan od dokumenata i sada meni govorni program čita to što piše u dokumentu. Međutim, dokument ne može da se čita bilo kakav, treba da bude u Wordu, jer program ne čita slike, tako da ukoliko je u PDF-u ja ne mogu da čitam tekst. Većinom su na internetu tekstovi u PDF formatu, tako da ih ja takvi skinem, pomoću jednog programa koji se zove Fine Reader, pretvorim ih u tekst, tako da su mi pristupačni. Pre 2 godine sam počeo da trenam košarku u kolicima, sasvim slučajno vadi se neka dokumenta i devojka koja je tu radila me upitala da li nešto treniram. Ja sam rekao ne, samo u tom trenutku ništa me generalno nije privlačilo i pitala me pa zašto ne bi trenirao košarku u kolicima, što me je bilo na prvi mah gde je košarka u kolicima u Beogradu.
Dobio sam kontakt telefon, Željka, kapitena ekipe i ništa, čuli smo se, dogovorili oko dolazaka i to je, mislim, bio septembar mesec, znači 2014. godine sam krenuo da treniram, sve do kraja 2015. znači do neke prošle novembra, decembra, tu sam sad pravim neku malu pauzu, ali ja kažem, želeo bih ponovo da se vratim sad najvjerojatnije za jedno mesec dana, tako da. Samo 17,6% ispitanika reklo je da nikada nije bilo u prilici da pomogne osobi sa invaliditetom. Ana nam je ispričala i kada je pomoć najpotrebnija. Pre nego što sam krenula na fakultet, imala sam nekoliko časova orijentacije koje drži jedina osoba trenutno u Srbiji, to jest ja za drugu ne znam, i ona je meni pokazala kako da pređem ulicu, kako da dođem do fakulteta, da pronađem određenu slušaonicu, tako da i kada ne bi bilo osobe koja bi mi pomogla, ja bih se snašla, doduše malo teže i trebalo bi mi malo više vremena, ali sreće ovde uvek ima neko ko želi da pomogne. Samo 46,1% ispitanika odgovorilo je potvrdno na pitanje da li sa svojim prijateljima ili porodicom priča o problemima osoba sa invaliditetom. Mene su roditelji tako vaspitali da jednostavno ne sme biti diskriminacije i prosto moramo, koliko god se ti ljudi razlikovali od nas, mi nekako moramo da se ponašamo prema njima kao da su apsolutno jednaki nama. Ja mislim da su mladi ljudi svesniji nego starije generacije. Sad iz razloga zašto se možda više krećemo, pa smo više u tom nekom bržem životu, malo urbaniji. Biti osoba sa invaliditetom sa sobom vuče mnoge posledice, samim tim mislim da i ovaj grad i jednostavno da ceo sistem kod nas u Srbiji nije prilagođen kao što je to na zapadu, da oni mogu slobodno da šetaju ulicom, da im gradski prevoz bude prilagođen, da imaju poseban ulaz u prodavnicama. Smatram da su delimično, da se na njih ne obraća tolika pažnja, da su delimično diskriminisani kao takvi. Mislim da osobe sa invaliditetom su svakako sastavni deo našeg društva kome treba da se pomogne i u svakoj prilici, na svakom mestu, ja sam kao student imao priliku da se sretnem sa njima na fakultetu i u sklopu našeg fakulteta, FON-a, postoji adekvatna oprema koja njima pomaže u svakodnevnom funkcionisanju. Kako bi trebalo da im se i pruži i da im da prostora da mogu da i oni iskažu svoje probleme i da pokažu kakvi jesu zaista. A što se tiče porodice i društva, ne pridaje se stvarno značaja tome i to je velika šteta.